Naredne minute emisije posvetili smo stonom tenisu. Ženskom prvom ligom Srbije već godinama dominira jedna ekipa, ona iz Sente. Međutim, u Novom Sadu je okupljen mladi perspektivan tim, koji bi, ako ne ove, onda u jednoj narednih sezona tu tradiciju mogao da prekine. Dream team ili tim iz snova, fraza je koju novinari jako vole, a trener je se klone. Sa pravom jer stvara pritisak. Ono što ženski stonoteniski klub Novi Sad ove sezone ima je nešto što bi poželeo svako. Mlad, ambiciozan tim sastavljen od članica više naših reprezentativnih selekcija sa ambicioznim trenerom. Koliko mlad govori činjenica da je kapiten 19-godišnja Anelija Lupulescu, reprezentativka Srbije, prethodne tri sezone članica Linca iz Austrije. Među njenim medaljama stoje i tri sa Balkanskog, jedna sa Evropskog juniorskog prvenstva, kao i pekar sa memorijala Vilim Harangoz. U novom klubu ne krije najviše ambicije. Što se tiče kluba, ja daću se od sebe. Prvi cilj nam je da budemo državne prvakinje, naravno, ali ne možemo ništa da obećavamo, pošto je teško. A moje ambicije su za jedno 4 godine da se plasiram na olimpijadi i ove godine, ove sezone, da odigram što bolje pro tureve, to su međunarodni turniri van države. I da budemo u reprezentaciji u prve 4. Ogroman doprinos nesumnjivo će dati i 2 17-godišnjakinje. Ana Žofija Fenjveš i Viktorija Tružinski juniorske su reprezentativke Srbije, a u paru su napravile jedan od naših najvećih stonoteniskih uspeha, stigle do srebra na evropskom šampionatu u Austriji, za šta ih je i nagradio pokrajinski sekretarijat za sport. Tajna je, kažu, u dugom poznanstvu. To jako puno pomaže, već igramo skoro 8 godina zajedno. Važno, možemo bolje da pobedimo ako nisu tako dugo trenirali zajedno kao mi. Dobro se poznajemo i to je jako važno. Koliko se u klubu gleda u budućnost, govori i činjenica da rame uz rame sa starijim sa igračicama trenira i 13-godišnja Izabela Lupulescu, svakako jedna od najtalentovanijih stonoteniserki u zemlji, devojčica koja je osvojila top 12 kadetkinja igrajući protiv 2 godine starijih od sebe i najbolje rangirana od naših igračica na evropskoj rang listi. Kaže da je pomoć iskusnijih koleginica i tekako pomaže. To mi jako pomaže, ovdje su jako dobri treninzi, treniram sa starijima i to mi jako pomaže kad igram sa ostalima iz drugih država da mogu da se snađem. Rekao bi neko savršen tim, ipak treba biti oprezan. Uzevši u obzir da se radi o izuzetno mladim takmičarkama, kažu u klubu, pametnije je dati sve od sebe odmah, ali praviti dugoročnije planove. Apsolutno nama je želja da ovaj tim zadržimo više godina, jer ovaj tim je zaista budućnost našeg stonog tenisa i trebalo bi da predstavlja okosnicu seniorske reprezentacije, a već sad čini okosnicu juniorske i kadetske reprezentacije. Dakle, sve igračice koje su praktično kod nas u timu su u mlađim reprezentativnim selekcijama, neke od njih su i na širem spisku reprezentacije i mi nismo postavili onako jasno ciljeve koje bi mi želili mesto da završimo na kraju ove sezone. Iskren da budem, možda se ono nameće samo po sebi da tu bude finale, ali za nas je bitno da te devojke zaista rastu jedne uz druge, imajući u vidu da žive ovde u Novom Sadu i da praktično na svaki meč gledaju na pobedu. Ono što je za nas najbitnije, a to je da primene program rada koji je nametno šef stručnog štaba Nikolaja Lupulescu sa pomoćnikom Đorđe Bošnjakovićem i sa ostalim članovima stručnog štaba. I to je praktično ono što je naša želja, da to vidimo kako će to funkcionisati u ovoj sezoni, a onda je eventualno neke korekcije da ispravimo ili da potražimo još neko bolje dodatno rešenje, ali ipak oslonjeno na ovo što sada imamo. Mi smo krenuli žestoko, trenirali u Italiji smo se spremali za početak sezone sa italijanskom reprezentacijom juniorskom i mlađe senjorke. Inače imamo saradnju sa svim ovim savezima, sa Švajcarcima, Austrijancima, Rumunima najviše. Prema tome očekujem dobar rezultat ove sezone, normalno. Ako ne bude se ostvario neke planove, znači cilj nam je da uđemo u play-off, inače da igramo finale play-off. Uz svu skromnost jedno pitanje ostaje. Može li novi novosadski tim da sa trona svrgne u poslednjih sad već mnogo godina skoro 100% neprikosnovenu Sentu? U prognozama nisu svi podjednako oprezni. Ipak Sent je apsolutni favorit i višestrukom šampionu zaista ne može da se preti. Nismo u toj situaciji, istine da su naše igračice, njihove igračice na raznoraznim turnirima pobeđivale i jedne, druge, naravno i one nas i mi njih. U to nema sumnje, međutim, ipak oni imaju jedan dugogodišnji sistem rada. Mi smo na početku toga, naravno naš klub ima veliku tradiciju, izbacio mnoge igrače, ali ovo na neki način možda i nešto novo,
i vidjet ćemo kako će to izgledati. Ne možemo zaista da pričamo trenutno o tome da ćemo pobediti Sentu, ali opet kaže, možemo da pričamo da ovaj tim treba da raste iz dana u dan, iz meča u meč, a na kraju vidjet ćemo dok će nas to odvesti. Naravno da može, uz malo truda i više treninga može. Naravno, Senta su dosta dobre igračice, ali nisu nepobedljive, to sam sigurna, tako da mi ćemo dati sve od sebe i pobedit ćemo. Takmičenje je tek počelo i za prognoze je rano. Možda će se više znati 9. decembra kada se dva najveća favorita za titulu prvi put sretnu. U svakom slučaju, ovo je sezona koja obeća.